Pirot danas proslavlja svoj dan grada. Moj sagovornik je Vladan Vasić, predsjednik privremenog organa i sadašnji gradonačelnik Pirota. Hvala vam na vremenu i srećan vam dan grada. Hvala i vama i srećan dan grada svim Piroćancima, naravno i vašim gledalcima. Sumiramo ovu godinu, bliži se kraj ove kalendarske, poslovne godine. Kako ste vi zadovoljni? Prošle godine, nažalost, na ovaj dan nismo imali onu standardnu proslavu Dana grada zbog izlivanja amonijaka. Prošli smo i tu nekako krizu, da kažemo, svi zajedno i svi Piroćanci. Pa evo, šta je to po vama obeležilo ovu 2023. Pa može se slobodno reći da je 2023. godina bila dosta zanimljiva. Evo, kao što ste vi rekli, početkom ove godine, krajem 2022. smo počeli sa tim akcidentom što se tiče amonijaka, koji je dosta uzbunio i uzbudio naše građane. Na svu sreću, prošlo je bez većih problema. Mislim da smo se dobro snašli kao štab za vanredne situacije i vi mediji ste dosta pomogli. Posle toga, naravno, i neke aktivnosti koje smo imali zacrtane, po meni je sredinu ove godine obeležilo otvaranje bazena. To je objekat koji će tek pokazati svoju veličinu u narednom periodu i šta će on značiti za Piroćance. Tokom kraja, da kažem, leta ili u septembru, oktobru mesecu smo intenzivno obeležavali 100 godina Keja kao najlepši deo grada i sa manifestacijom završnom sa preko 5000 đaka i mališana u jednoj zajedničkoj šetnji. To je za mene zaista bio događaj godine. I posle toga smo ušli u predizborni ciklis, svi smo možda očekivali izbore u proleće 2024. godine. Ja sam dao ostavku 28. septembra, tačno pre 3 meseca, da bi omogućio Piroćancima da idu na izbore zajedno sa parlamentarnim izborima i vidite, za 3 meseca se zaista mnogo toga desilo i izbori su za nama. I ja imam običaj da kažem, ali čini mi se nikad to nije aktuelnije, da smo na kraju jedne teške godine, a da smo na početku jedne zanimljive godine. U kom smislu zanimljiva? Šta nas sve to očekuje iduće godine? Očekujemo i da bude završena rekonstrukcija zgrade Doma vojske, što je svakako jedan od prioriteta. Pa zanimljivo je, kad kažem zanimljivo, mislim da imamo mnogo planova, pre svega za razvoj grada, to svake godine imamo, i evo samo za ovu godinu pogledajte koliko smo stvari uradili. Da, očekuje nas i završetak Doma vojske, očekuje nas borba za fakultet, očekuje nas mnoge druge stvari u javnim preduzećima i zbog toga mislim da će godina biti zanimljiva. Pre svega mislim da će biti uspešna, ali sam upotrebio taj reč zanimljiva. Očekujem da i ljudi u svojim privatnim životima, u privredi pre svega, budu uspešne stvari. Dakle, treba biti optimističan kad gledate u budućnost. Svi ljudi koji dođu u Pirot, da li su to neki od zvaničnika ili ovako posetioci, turisti, evo sada znamo da je rasprodato sve za novu godinu, sportisti kada dođu, ono što je činjenica jeste da su svi zadovoljni sportskom infrastrukturom. Da li postoji još nešto što bi eventualno trebalo ovde Pirotu, Piroćancima, svim našim sportistima i da najavimo otvaranje Božićne škole sportova, koja je zaista jedna od najlepših manifestacija u Pirotu, koja počinje 5. Mi kad smo projektovali cilj, kad sam ja objavio cilj da Pirot treba da bude sportsko-turističko-rekreativni centar ovog dela Srbije, ljudi su se smejali. Smejali su se, boga mi, kad sam pričao o zatvorenom bazenu, otvorenom bazenu, u ulici Nikole Pašića, tako dalje, ali se sve to pokazalo kao istina. I mi smo u Pirotu razvili potpuno jednu novu privrednu granu, a to je turizam. Turizam je lepa privredna grana jer veliki broj ljudi mogu da se bave turizmom i što se tiče smeštenih kapaciteta u privatnoj režiji, što se tiče ugostiteljstva i što se tiče mnogih drugih propratnih delatnosti, tako da nam to dobro ide i sigurno ćemo tu još da uložimo napora u narednom periodu jer Pirot treba da raste u tom pogledu i pruža mnogo zaposlenja, što je najbitnije. Kao što vidite, mnogo novih smeštenih kapaciteta je otvoreno, a sve je puno. U tom smislu treba raditi i sportsku infrastrukturu još uvek, očekuje nas rekonstrukcija stadiona sa neizvjesnim rokom kad ćemo to raditi. Radimo projektnu dokumentaciju za potpunu rekonstrukciju sale u Mlekarskoj školi, u dvorištu Mlekarske škole, očekuje nas i projektna dokumentacija za sličnu salu košarkaškog tipa u osnovnoj školi Mladost. Dakle, imamo još ideja šta raditi na sportskoj infrastrukturi, a tačno Božićna škola počinje 5. januara, očekujemo zanimljive promotere, ne znam da li da ih najavim i kažem. Možemo da ih najavimo, s obzirom na to da smo prošlog dana imali samo najavu kada počinje. Pa, bit će sigurno Kari Pešić i očekujemo Aleksu Avramovića.
da nam potvrdi da bude, mislim da će biti dosta zanimljivo ako on dođe, jer je na svetskom prvenstvu izazvao oduševljenje svih nas Srba, da tako kažem. Ali bez obzira na to, Božićna škola sportova će biti nikad brojnija. Očekujem da zaista sva deca uzmu učešće u mnogobrojnim aktivnostima, imam ih preko 50, od klizališta do nekih škola glume i nadalje. I to je najlepši deo godine, kada se deca zaista u mrtvom delu sezone, u zimskom raspustu, najbolje provedu, sportski klubovi se napune mladim ljudima, svuda dečiji osmesi, uostalom zbog toga smo i radili tu sportsku infrastrukturu. Vidit ćemo se 31. decembra uživo u našem novogodišnjem programu, ali vaša poruka za sve Piroćanci i evo na Dan grada i za sam kraj godine? Pa moja poruka je da uvek i u nama samima i u ljudima i u okruženju treba da pobedi osmeh i dobro. Nikako da se prepustimo pesimizmu, nego osmeh i dobri optimistički ciljevi i za razvoj lične karijere i za uopšte. Hvala najlepše i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama.